Bravo, dobrodošla. Bravo. Ćao. Bolje te našla. Izvoli, ovo je za tebe. Uma. Da, nešto što ti jako voliš. Kečko se. De. Da, hoćeš otvoriti? Morila sam se. Hoćeš odmah ovo da otvorim, da? Ajde, mene malo. Pa ja se crkla, hoću da znam šta je. Mislim, ja sam iz tih krajeva i znam da će ti se svideti. Dobro, i Sanja je tu negde, iz tih krajeva. Ko? A tu smo s juga. Malo južniji. Bravo ti, bravo. Sad malo domaći, lepa. Da domaći je var. Šta kažeš? Da domaći je var. Pa normalno da domaći, pa ne ću da kupim. Ta žena domaći. Probat ćemo ga odmah. E, šta kaže tvoja pesma? Batali priču drugi brat. Da. A to tačno to? Inače u životu kao drugi brat? Zavisi, mislim imam dosta drugara s kojima se stvarno družim, a je bilo i onih koji su posle... Čekaj, moj Jovan prvo, jesi ti pravila ove evre? Zakuni se. Pa ne mogu da se kunem, ali kao da sam ga ja pravila. Dobar evar. Odličan, nije dobar.